Dobro večer svima. Evo možemo da krenemo. Ja sam prijatno iznenađen i jesam i nisam ovolikim interesovanjem i nastavkom interesovanja za dalje za vruć veter posle 40 godina. Ja ću na početku samo ispričati i isčitati one osnovne stvari taksativno vezane da za one koji ne znaju vezano za vruć veter, onda ću objasniti što je svako od naših glumaca ovde. Sem Vesne svi znamo i Danice i Rađe, jasno je zašto su, ali recimo ne znamo zašto je Pepi, pa ćemo objasniti. Ja sam slučan tu pravo. Tako je, jeste, pa sam ga Vruć veter je jugoslovenska televizijska serija snimljena u produkciji televizije Beograd 79. godine, scenarij napisao Siniša Pavić, koji ste imali na romanu, u saradnji sa Ljiljanom Pavić, a režirao je Aleksandar Đorđević. Serija ima 10 epizode koje su premjerno emitovane u periodu od 6. januara do 10. marta 80. godine. Serija na ovim prostorima bivše Jugoslavije emitovane osim u Jugoslaviji emitovane Čehoslovačkoj, Rumuniji, Bugarskoj, Austriji i Mađarskoj. Ja ću ovde prekidati, zamislite da neka sad naša serija bude emitovana u ovim zemljama, šta bi to bilo, koliko bi se neki hvalili, gde je proglašena za našu najbolju televizijsku seriju svih vremena u Mađarskoj. Uloga Šurde Ljubiše Samarčića donao veliku popularnost, 80-ih je u Mađarskoj proglašen za najboljeg glumca, gde ga je na NEP stadionu dočekalo 100.000 ljudi, a on u nekom intervju kaže da je 50 bilo ispred, sad to ne znamo. I posle velikog uspeha serije proglašen je za glumca godine u Bugarskoj i Rumuniji, a dobio je nagradu i u Rimu za glumca godine. Uporedo sa serijom snimljenih film avanture Borila Šubilovića, završna tema pesme A sada dio, koju je grčki instrumental otpevao Oliver Dragović, evrigen jugoslovenski pop muzik. Borilo je Šubilo i Šurda, odlazi iz rodnog Vlasotinca u Beograd, naglašeno je da će unaprediti svoje životne prilike i ostvariti dugogodišnje ambicije, počinje da živi kao postanak od ujaka Miodrag Petrović Kalja i babe Radmila Sevićević. Ispostavlja se da je život sa njima tek prvo u nizu mnogobrojnih Šurdinih glavobolja u belom svetu. Nagrade sam vam isticao, najbolji glumački par je dodeljena nagrada Vesni Čipčić i Ljubiši Samarčiću za ulogu Borivoja Šudilovića i Vesna Šudilović na susretima, filmskim susretima u Nišu 80. godine. Ta nagrada se sad dodeljuje na Fedisu, pošto je umeđu vremenu ukinuta, pa smo je mi vratili. Ljubiša Samarđić za ulogu Borivoja Šudilovića, Grand Prix na filmskim susretima u Nišu 83. godine. Muziku je radio Vojko Borisavljević, a otpelo Oliver Dragojević. Lokacije na kojima snima, na to je vreme u 8 meseci na lokacijama u Beogradu, Vlasotincu, Frankfurtu i okolnim mestima. Berberska radnja koju je držao Šurda se nalazi u starom gradu, delu Beograda, u Čekaljubinoj ulici. Firgina kuća se nalazi na uglu između Jovana Rajića i Gružanske na Vračaru, ovde u blizini. Stan Bobove ljubavnice Afronzine se nalazi u Nemačkoj i Francuskoj. Scena kad Krstivoje povezu Šurdu je snimano u Ritopeku na kružnom putu Leštane Bojan Potok. Stambena zgrada u kojoj se nalazi Bobov stan i Lega Rašenja 49. I ekskluzivne scene Izvor, o kome smo malo pripričali, hotel Izvor u Aranđelovcu, gde su jeli ona čuvena kuvana jaja. Od drugih zanimljivosti, prvobitno je planirano da Firgeriga Danilo Bata Stojković, a Borivoja Šudilovića da igra Lane Gutović. Zatim da je Aleksandar Đorđević preporučio Ljubišu Samarčića za ulogu. Rekli smo da serija snima na 6 meseci. O popularnosti u Mađarskoj govori i to da je A sada dio prepevana i na mađarski. Zatim, po nekoliko glumaca, to smo našli, igralo i epizodne i ove uloge, na primjer Danko Cvejić, kako smo se čuli, uopšte se ne sjeća da igrao epizodnu ulogu na nekoj žurci tamo, a sem one sa vama. Tako da, ne pamti to drugi deo. Inspiracija za lik Šurde bio je Brica, Živojin Biđić, Biđa iz Vlasotince, koga Pepi zna, i Miodrag Petković Kalja u seriji Šurde i Nujak Firga, i od Radmila Sevićević koji je u seriji glumi majku, stariji samo 2 godine. Tako da, eto, to su neke zanimljivosti, a one najzanimljivije stvari ćemo čuti večeras od naših glumaca. Predrag Smiljković, koji je iz Vlasotinaca, poznaje ceo taj kraj, nije igrao u Šurdi, sem što je u Vrućem vetru, sem što je vozio biciklu tu skada nekoliko puta, pa ćemo to ispričati. Naravno, prvo ću dati reč Vesni
koja je ovaj, i takođe obeležila. Ovde nisam pročitao da ste vi bili ovaj, u rezervi, da, vlastno, da, da je neko bio planiran za vašu ulogu, samo za ove dve. Ne, to je bilo, u stvari to je prvi put casting, kako se danas to kaže, zove casting, to je bilo probno snimanje. To je bilo probno snimanje na kome sam se ja našla zajedno sa dosta svojih koleginica i eto tako, na tom probnom snimanju ovaj, sam dobila ulogu. Znači, nema tu nikakve misterije kao za, ne, za ostale uloge. Ne, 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 ne. Ovaj, Nađa, vi ste tu do mene, pa ćemo sve reći. Pa, kako, ste, kako ste vi došli do... Pa, reditelj Aleksandra Đorđevića je redovno dolazio u Duška Radovića i onda smo se izložili i znali smo se. I onda mi je jednog dana rekao, mala, nemam neku veliku ulogu, ali ima jedna epizodna uloga za tebe i tako sam je dobila. I to je stvarno bila efektna jedna epizoda gdje sam ja dobijala ključeve od stana. E sad, neki drugi... Onog stana iz koje su ih izbacivali, tako? Tačno, ali šta se desilo u mom privatnom životu? Ja i moj suprug Strahinja smo došli iz Žabačkog pozorišta i sa dvoje dece smo stanovali u jednoj mansardi u jednoj sobici i ti ključevi koje sam ja dobila u seriji su bili talični. I vrlo brzo smo i mi dobili te ključeve od stana i onda su deca bila beskreno radosna, svi smo igrali ili voz i sobe u sobu, iz kuhinu u sobu. I tako bilo je jako veselo, kao što je bilo i na snimanju, možete misliti šta za svakog čoveka znači četiri zida. Kad ima četiri zida, prođe od glavu. To je život, a neka dobiješ ključe od nekog, nekog stana, neće. U Korenu su se dobijali ključe od stana. Da, to je bila beskrajna radost i na snimanju i kod nas privatno. Danicu smo, odnosno ja sam prepoznao kao mladu novinarku koju intervjuješ u Šurdu kada je već uspeo. Pa ovaj, vi ste isto, ta uloga je jedna od koji je ipak ostala da se... Da, ja sam bila veoma počastovana što sam igrala, to je posljednja epizoda, što sam igrala sa i mladim glumcima, kao što je ta bila Vesna, koji su u ovom seriju postigli veliku afirmaciju, pogotovo sa velikanima i takvim rediteljem koji je u ono vreme, a i danas sigurno bio moderan reditelj i veliki naši glumci, kad gledamo stare filmove, eto, to je vrsta master klase i možete da zamislite, znači ja sam danas penzioner, a tada sam bila glumica na početku. Međutim, možda bi vam bilo interesantno da vam kažem kako sam ja došla do ulogu. Prvo sam upoznala Acu Đorđevića preko svog očuha, oni su bili školski drugovi i tako me je gospodin Aleksandar Đorđević spremao za prijemni ispit na akademiji. I to dva puta, pošto sam prvi put pala u Žemljsku, a drugi put sam položila. Znači, dva puta me pripremao, to sad neću da pričam, ali tako sam upoznala i njega, i njegovu porodicu, njegovu suprugu, sina. I javila sam mu se kad sam položila, mi smo se radovali, svi su se radovali što sam ja položila. I tako nisam se ja nešto njemu javljala i jednog dana su me pozvali da igram u seriji Vruć veter. Ja sam bila oduševljena, međutim, kad sam došla na snimanje, on mi je rekao, ali nisam ti ja dao ulogu. Moja Dana, to je njegova supruga koja se takođe zvala Danica, pitala je, pa zašto Aco ne zoveš Danicu nešto da joj daš, pa spremao si. Tako sam ja dobila ulogu novinarke, zahvaljujući njegovoj Danici. Danici. Tako da, kad sam došla na snimanje, evo već je to trajalo, kazali ste već uveliko, on je meni kao rediteljsku sugestiju rekao da budem samo jednostavna, da budem prirodna i rekao je dobit ćeš jedne velike crne naočari koje će biti kontrapunkt ovome što ti ja tražim. I tako da sam ja sledeći njegovo uputstvo eto bila tako prirodna, jednostavna i ljubazno pitala slavljenike, odnosno rođaka slavljenika šta će pokloniti
deteta i tako da. Da, da se on vozio tako po, da vam objašnjava gde je bio Brica i sve ostalo ono, u pa ja, sam, ja mislim da nije ništa. Ja se sećam Vesne na tom snimanju, dobro. Kad su joj pravili frizuru, čuveni frizer Voja. Ja joj stavio kuću, toga se sećam. I sećam se ovaj, da ta epizoda počinje tako što Vesna pita Šurdu šta je kao da si probutao kolac. To sam zapamtila, ja to se stimulo pre ove scenama. To sam zapamtila i radio mi kad pogledam reprizu. E sad, šta je u Lasutincu ovaj, ostalo od tog vremena? Pepi može da nam kaže, pošto je pa, to vreme, koliko si imao, 9 godina, ali tako? Deset. Puni. pa, to vreme, 79. godine, to je kod nas ovaj, bio veliki bum. Da dođe TV ekipa, jedno malo mesto i čuveni Ljubisa i Bora, ovaj, da li si bila Vesna, nešto ne. Gore nisi. Ja nisam ovaj, snimala da bove. I to je celo mesto, to je do malo fino mestašce koje je na jugu Srbije, ali koje nekako dosta liči i podsjeća na primorska mesta. To je u stvari kupilo Sinišu Pavića i on se na prvi pogled zaljubio u Vlasotince i naravno i u Ljiljanu. I onda je Ljiljana njemu dosta i pomogla oko kreiranja raznih projekata, pa eto i ostalog i Vrućeg vetra. Znači, to mesto je, dosta ima tih živopisnih likova, već sam spomenuli tog Živojina Žiku Bidžu Bidžića, koji je bio svoj meni Vedrin, sada je njegov sin meni Vedrin, oni su familijarno veoma interesantni likovi. I sad isto ga zovu Bidža. Tako je, to je nalijek da vole. I taj čovjek je realno bio sličan Novoj Ljubiši, verovatno to je bio inspiracija Siniše da takav lik, među ostalog i Bob je jedan lik dole, mi ga i znamo ko je taj prevarant u čuveni. Jer to malo živopisno mesto je iznjedrilo dosta tih interesantnih likova i ostalo. Čuveni gradonačelnik Beograda, Vlada Ilić, je dozvao, direktno je tu i eto, ja sam sad u nedelji bio da iz tih razloga obiđem Zološki vrt, jer je bio njegov imanje, to je on donirao u Beogradu, pa i Dragiša Cvetković, predsednik Vlade, isto dozvao, da ne pomenem druge. I mi smo vezi za Beograd nekako, iako je to 300 km daljine. Ali, kažem, taj Žika Bidža, dok je usluživo mušterije, on je znao da peva Frank Sinatra, da eto, peva grčke pesme. I tako su te naše drbenice, ove stare, fine, bile veoma, veoma aktualne. Siniša je redovan posetio od bio tih drbenica. Znači, nije mu bilo teško da kreira, on je imao je već... Pa ne, on se samo šeta čaršem i ono... I sklapa priča. Tako da je, u stvari, oni to je meni rekao. Ja sam čak mislio da je podatak drugačiji, da je bilo 12 epizoda, i sad sam provedio tačno 10 epizoda, ali mi je tada bio rekao da je pisao tih 10 epizoda 2,5 godine. Sada se pišu 10 epizode za 2,5 nedelje. Eto, to onda razlika. Za 10 dana. Da. A onda sam imao sreću, sam ja takođe, 79. je bio učesnik jednog turnira duhovitosti na nivou Jugoslavije. Mi smo imali ekipu kao Vlasotince i bili smo pobednici tog turnira duhovitosti. I onda, zbog toga je ta predstava trebala da bude snimljena za televiziju. I mi smo došli do sindikata da snimimo te skečeve i jedan čika iz sale je bio reditelj i kad se ja trebao da izađem da neki skeč odigram, ja nisam mogao, ja sam blokirao. Pa su im pomagali, da smo okupili na prebro. E, posle xx godina, ja sam ušao u pozorište slučajno, ja sam i polično blago. Snimam polično blago, kad ja se setim, pa to je Jace Đorđević. I tada, i posle, veliki Jace Đorđević, da. Hoću kažem da Jace Đorđević je stvarno bio izuzetan, poseban, inovativan i savremen u svakom trenutku, u svakom slučaju. Ali je takođe jedno vreme provodio u Niškom pozorištu, tako da on vrlo dobro znao mentalitet ove južnjaka, taj temperament. I Ljubiša Samardžić koji takođe, po rekao iz Niške banje, je izuzetno, izuzetno dobro odigrao za Šurdu. Ja sam vam kvarila prosek, izvojio mi. Epa, neko moja kvarila. Pa, pokušavam nešto da te pitam što već nisi pričala, pretpostavljam da si sve ispričala tamo u mediju. Moram da kažem da Žika Milenković, koji je bio profesor književnosti, takođe bio član Niškog pozorišta. Izuzetno je odigrao svoju.
Naravno, naravno, to je baš taj da, lik. Da, da, da. Bio to je baš južnjak, onaj pravi sleć. Ovaj, šta je ono što te nisu pitali prvo, mislim, za sve ove godine? Verovatno si sve ispričala. I šta ti bilo najlepše, šta ti bilo najteže? S jedne strane sam sve ispričala, s druge strane sam više ničeg ni ne sećam. Pa znam da to bilo. Pa kad je to bilo? Pa sećam se, kad smo završili pred leto, naravno, to nije bilo da se snima u kontinuitetu, morali smo da imamo i odmor. Tako smo mi negde skoro dva meseca imali odmor. Pa onda smo nastavili da snimamo, ovo ko danas. Kad se radilo kako treba. Kad se radilo kako treba, da. I meni Aca Đorđević kaže, znaš šta mala, pazi sad ide leto, nemoj da mi se ugojiš. Kaže, Aca, tamo imam posle, ja imam svoj režim, ja to, držim se tog svog kursa i odem ja na svoje letovanje i sećam se, iz Portoroža odemo u Trst jedan dan i i stvarno sam vodila računa, ali onako došao mi jedan dan, nedelja, idemo porodični ručak svi u jedan divan restoran u Trstu i kako smo seli mi i kako smo se lepo raskomotili i naručili pun sto hrane, eto ti na vratima Ljubiše i Mire. Kad sam ih videla, to je bila vriska. Pa kažem, pa gde ste me ovde našli? Pa kaže, ja sam došao, kaže, u ekspediciju, poslao me Aca Đorđević. Došao u ekspediciju da vidim ja šta radiš ti tamo, dok se odmaraš. A što mu je bilo važno da se odmoriš, zašto? Pa prosto, zbog kontinuiteta, bogati. A da misliš da se ne primeti? Da, da, da. Sa Čkaljom sam jako uspostavila tako divan odnos, tako smo se divno družili zapravo i van tog snimanja. On je beskrajno bio zabavan, duhovit, sladak, pun neke životne radosti. To je tako sve bilo na snimanju da ja prosto... Pričali su starije kolege da on nije baš tako, on je u pozorištu vrlo strogo ume da bude namćorast ume. On je bio božanski. Jedino što mi je zamerao, malo pre sam ispričala i zamerao mi je što puši. Sve mi se sviđa kod tebe, kaže, a to što pušiš, ne mogu. To kad ti vidim cigaru u rukama, ja bi ti je onako bacio i stresao. I tako svakog malo, ja sam počela već kod mame i tate da se plašim i da se krijem od njega, kad on najde ja cigaru iza leđa. Da bi on otišao na neko gostovanje tri dana, da li Švedsku, Nemačku, negde otišao i vraća se nazad i onako, ko dete malo, ono kaže, evo ti je ovo, i baci mi ovako, neki mali zamutuljak. A kad sam otvorila, unutra kompletan pribor za pušača. Znači, od tabakere, kutije cigareta neke tamo njihove, upaljač do male pepeljarice, putne one damske. Znači, popustila? Popustila. Jako sam bila srećna, eto, znači, ništa mi više nije zamerao. Jesu li vas pitali sad, dok ste pričali, što nije bilo nastavka? Evo, meni to, recimo, prvo pitanje koje bi postavio. Zna li neko što nije bilo nastavka nikad? Pa, to treba pitati Sašu Pavića. Da. Pa, verovatno su tada krenule one druge tesne kože. Pa, nije još 80-ih. Jeste film Tesna kože, možda 80-ih? To ću da kažem, da. Film Tesna kože, ja bih kao prva veša snimljena, ali u to vreme ja čim izradio i Vreme čuda sa Živojem Nikolićem. To je njegov film takođe. Da, Nikolić. Interesantno je to da zaista, evo ovog leta u Rovinju dok sam bila, su mi javili da opet neka privatna televizija Hrvatska emituje seriju. Neverovatno. Pre ove godine sam i ja bila, to je bio omaž mom velikom prijatelju, koga više nema, nažalost, to je Gypsy Jazz muzičar, evropskog nivoa i više, čak i viša klasa. Bila sam u Sisku, bio je omaž Damiru Kukuruzoviću i završili smo omaž tako što se u džez maniru svirao Asada Dio, i pevao, ne znam,
Miro Ungar, ja i... da ću se setiti, slovenački pevač. To kako je ta publika je zajedno sa nama pevala. U Sisku i u Rovinju smo ponovili taj program. Dobro, tako je postala da. Svoj život i da. Nastavila da, mimo da, serije. Mislim, eto, to je malo, malo paradoks. Da, da, to je himno. To je himno. To je himno. To se zna. Da. Ja znam, pošto sam ja južnjak, tako da to znam. Imate još nešto, da znam da ste sa snimanja i svi žurite, Danice, ili imate vi još nešto? Ja pokušavam da se setim, ali ja sam vam ispričala glavno. Dobro što se vas glavno sam vam ispričala. Je li vam nešto, ta uloga posle doprinela u daljoj karijeri? Pa evo, vam otvorila vidite neke da sam nove? Ovde sad sam... Dobro, naravno, ali u tom trenutku, u prvom trenutku, nekako. Da kažem, ja sam bila zadovoljna što sam bila deo serije sa tako elitnim glumcima. Zaista sam kao dete obožavala Čkalju i sećam se što volim šum kad kaplje vosak, osak, sak, ak, brr, dakle, to je bilo za mene fantastično. I moji roditelji, da bih gledala seriju, mora da se napiše domaći, mora da se sve završi, onda možeš da gledaš seriju. Tako mi smo svi bili prikovani uz male ekrane i to je za mene bio tada veliki doživljaj. Ja sam prvi put upoznala lično i njega, i Radmilu Savićević, i Ljubišu Samardžića, znači Žiku, Boru, sve. Sve, da, sve, znači da. To je za mene bio veliki doživljaj, a neka posebna vrata sam otvarala sama. I samo moram da vam kažem da ja nikada, ali zaista nikada, nisam, da kažem, imala hrabrosti, iako sam dobro poznavala Aciju Đorđevića, da ga pozovem i da ga pitam da li ima neku ulogu za mene. Nikada. Jer sam smatrala da mi je dovoljno pomogao tako što sam, radeći sa njim, prošla prijemni ispit. Kada je bilo tako vreme? Zaista nikada. Sada je nešto drugo. Nikada. Sada se to drugačije. Ja sam zadovoljna zbog toga, jer otvorio mi je vrata koje sam ja najviše želela da otvorim, da položim prijemni ispit. Tako da sam imala veliko poštovanje i pamtim ga kao pozitivnog čoveka, nasmejanog, i on nije voleo ekscese, voleo da sve bude harmonično. I kad se nasmeje, oči mu se zatvore, to ipak sam ja odlazila, ja sam se kod njih u kući spremala. Tako da je to bila jedna lepa atmosfera i eto, bila sam zadovoljna. Lepo vremena. A pogotovo evo danas što sam... Ja znam jedan podatak, to mi je Siniša lično pričao, kad smo gledali jednu od repriza Vruće vetra, da postoji scena gde Ljubiša i Bora Todorović imaju dijalošku partiju i vode se taksim kroz Beograd. Dobro, znam. Siniša napisao da je to dijalog i da oni to snimaju tako da se vide. Aca Đorđević Veliki je iznajmio, odnosno uspeo da dobije helikopter od vojske i onda su iz helikoptera slikali kako kola ide kroz Beograd i sluša se dijalog. Ej, to je bila tačka gde su se malo usporili, bili Siniša i Aca, ali eto, ta scena je ostala. Zahvaljujući toj sceni se vidi stari Beograd, eto, ta scena je bila poput Hollywoodskih filmova. Da, da, sad to rade dronovima, sad tako, ne znam više nije. Aca je helikopter u vojski, ne stigio to. Da, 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 ovo je odlično, neverovatno. Pa mislim i to što sad pričamo o Vrućem vetru, pored toliko hiljada serija, sve govori. Da, da. Napravili su nešto, pa eto, nešto za sva vremena. Dobro, ja toliko, ili ima neko još da, od vas da pita nešto? Da ne zadržavamo glumce, svi nešto snimaju sad, ne znam koliko, ako prošle godine je bilo 33 premijerno prikazane serije, koliko li će biti ove, mislim da će ove godine biti 40. Jer su krenuli još u avgustu, jer nikad nije bilo u avgustu, u septembra počinje sezona nešto. Tako, sad su krenuli da kažu Švidlerova. Švidler je još u avgustu. Sada nema više, sezona non stop. Sad nema sezona, da sad. Nema sezona. Evo, ja mogu da kažem da trenutno snimam seriju koja ima 407 epizoda. Ja mislim da nema serije koja ima to igra su. Igra su gune, dobro. Dakle, 407 epizoda i mi smo sada u finišu. I eto, zamislite, 6 meseci se snimalo 10 epizoda. Zamislite sad,
kakva je tehnologija i uopšte to telo novele, kakav je princip rada. Da, velike popularnost te serije, da, pošto su u novostima pobedili Milica i Vladan za par. Tako da vidim da postoji organizovana ekipa ljudi koja na Instagramu glasa i tako da. Potpuno jedno drugo vreme. Ranije su to bila pisma, verovatno kad ste vi pobedili, to se šalju pisma, kuće, pa... TV Novosti, tako da. Isto sad, isto. Mi smo vratili tu nagradu. Bila 7 godina nije se dodeljivala i onda smo se dogovorili sa Novostima da vratimo tu nagradu i onda su nas iz Niša zvali da predstavimo glumački par u Nišu, da se ne izgubi ta tradicija. Pošto je bilo glupo da im ja sad vraćam. Tu, ja setio sam se, uzeo sam i gotovo, mislim šta sam. I onda sad idemo, kad dobijem ovde nagradu, onda u augustu sledeće godine idemo dole. Tako da sad bilo prvi put, što je, mislim, neverovatno. Prvo čast, ko je bio sve tamo na toj pozornici, koja je imena. Da. Dobro. Ja vas stvarno ne bih zadržao, znam da ste svi umorni. Hvala vam. Hvala vam. Još jedan aplauz. Hvala.